Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Nedeljni magazin. Naš i vaš prvi današnji gost, sigurno sam da ga već dobro poznajete iz prethodne sezone emisije Nedeljni magazin, jeste Petar Jeknić, psiholog i geštalt psihoterapeut. Petre, dobar dan, dobro vi nama došli. Dobar dan, bolje vas naša. Dakle, kao što sam rekla na samom početku, gledalci su imali prilike da vas upoznaju i da upoznaju i vas i vaš rad. I prema tome mogu da i pretpostave o čemu ćemo pričati u nastavku emisije Nedeljni magazin. Za danas jedna preporuka za ovaj današnji dan kao nedelja, kao dan za odmor, ali dan ne samo da se odmarate u smislu da ne razmišljate ni o čemu i da jednostavno leškarite ceo dan. Evo da iskoristimo jedan dan kada ne radimo, a to je da naučimo nešto i da razmišljamo o nekim dobrim stvarima i da pokušamo da budemo bolji. Knjiga za svaki dan. Šta znači knjiga za svaki dan? To znači da je otprilike unutra materijal koji može svaki dan da se koristi, primenjuje ili da se čovek upoznaje sa nekim stvarima iz oblasti psihologije i psihoterapije, jer meni je u 21. veku van pameti da pričamo o značaju obrazovanja u oblasti psihologije i psihoterapije, ličnom obrazovanju. Ne treba čovek završi fakultet, ali bar nešto da zna, ne budemo toliko neobrazovani kad je u pitanju psiha, jer ko što znamo, mi ne znamo ni srpsku reč za pojam psiha, a ne nešto drugo. Kakva crna struktura psihe ili dinamika ili zadaci ili stadijumi razvoja, to nema pitaš nikog. E, prema tome, ne bi bilo loše, i to je motiv pisanja ove knjige, da auditorijum koji čita zapravo stekne osnovna znanja iz neke psihologije koja je primenjena. Dakle, ne ona naučna psihologija ili ona koja se po kongresima čuje, nego ono što je za svaki dan. Ono što je za svaki dan. Jer ako vi i ja hoćemo da jedemo palačinke koje spremimo, moramo prvo da naučimo da ih spremamo da bi ih jeli. To je da bi ih spremili pa da bi ih jeli. Ne možemo da jedemo, a da ne znamo da ih spremamo. E, isto tako ako je zadatak čoveku u 21. veku ne samo da zaradi novac, nego i da sačuva svoje zdravlje, telesno i mentalno, e, onda nešto mora da nauči, jer ja nešto, danas su svi nutricionisti, svi sve znaju i ima šala, kaže, pa naravno da smo bili zdravi kad smo bili mali, kada su naše bake spremale svako jutro avokado sa čija semenom i tim stvarima, pa mislim, tako isto valja nam znati nešto o psihi, a ne dok traje, nek traje. Da, to bude interesantno za generaciju koja je za doručak jela uštipke, prženice i tako dalje, i tako dalje. Da, i svi smo ono kao u dobroj formi još uvijek, je li tako? Dobro, knjiga za svaki dan, kao što smo rekli, sastoji se iz niza praktičnih saveta, a nastala je kao iskustva, je li tako? Jeste. Dakle, knjiga za svaki dan sastoji se u nekih 9 poglavlja. Prvo da kažem da je izdavač CEIR Balkan, Centar za empirijsko istraživanje religija, koje vodi profesorica, profesor dr. Zorica Kuburić. Ona je bila redovni profesor na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i jedna od bliskih saradnica Vladete Jerotića, ako je to potrebno reći, mada Zorica je prilično poznata u svetu sociologije religije i uopšte sociologije, s tim što je ona i porodični psihoterapeut. Dakle, zahvaljujem se izdavaču i sada što je odlučio da objavi ovu moju knjigu, za koju su procenili i ona je to u uvodu napisala, da je nešto što zapravo je vredno, ali dolazi iz iskustva. Zbog toga su recenzenti u ovoj knjizi, ona je dala opšte mišljenje, ali recenzenti ove knjige su zapravo moji nekadašnji klijenti ili ljudi koji su zainteresovani za psihologiju. Njih ima 9 iz bivših jugoslovenskih republika sa kojima sam radio uživo ili online. A zapravo knjiga je podeljena po poglavljima tako da sama poglavlja imaju razlog zašto su tako, na primjer, u prvom poglavlju, osim mog nekog uvoda, opažanje i utisak. Zašto to? Zbog toga što neke stvari valja da znamo. Zato što postoje neke zakonitosti opažanja koje bismo valjali da znamo, jer mi kako neke stvari gledamo, tako ćemo i da vidimo. Ako neko na psihoterapiju u startu gleda kao neku budalaštinu, onda će to i da vidi. Znači, nema šta. Onda ili ako u svemu, znači, sve će dolaziti iz neke naše unutrašnje predstave o nečemu. I opažanja se nekada je teško opažanja promeniti, ali zato treba znati zašto je teško promeniti i na čemu valja raditi. Drugo poglavlje je struktura same psihe.
E, tu je nešto što se ja pozivam na Freuda i njegov strukturni model id ego super ego, s tim što se to objašnjava praktično kakve to veze ima sa mnom. Jer ako ja stalno nešto želim, ako sam u svojoj infantilnoj fazi, ako sam, pošto ja imam 54 godine, otprilike kriza srednjih godina, sad će infantilni deo moje ličnosti onako da pokušava da dođe do izražaja i tako dalje, i tako dalje. Zato idemo po koncertima sad, moja žena i ja, tako da to je u skladu s godinama. E, ovo, šala na stranu. Znači, ali opet i onaj super ego, kako ga zove Freud, odnosno taj deo psihe u koji su se utisnuli svi živi vaspitači koji su nas vaspitavali, on je oštar, krut. E sad, Ivan Nastović u svojoj knjizi Psihopatologija ega, od srca preporučujem svima koje zanima takva priča, izdavač su Dečje novine 1988. godine, dakle, on u svojoj knjizi jasno kaže, garancija za sve neuroze, dakle, od napetosti kao neke neuroze, do depresije kao najkompleksnije, je prejak superego. E sad, to treba razumeti, kakav superego? Nemam ja osmog putnika u sebi, šta ti meni pričaš, bre, kakav superego to u meni, ko to ima u meni, i tako dalje. I na kraju dođemo i do ega, glavna dva predstavnika ega su svest i telo, e sad, svest nekad bude preplavljena, i tako dalje. Tu tome pričam u trećem. E, onda dođe moje omiljeno četvrto, resursi. Danas sam ja, jutro sam sa mojim đacima malo pričao o resursima. Resursi su... Emotivni, duhovni, materijalni. Pa, ajde da uzmemo ovo što učimo iz geografije u šestom razredu, bar smo mi učili to. Postoje obnovljivi i neobnovljivi. A energija? Jeste, vreme i energija su neobnovljiva glavna dva i to ćemo da odgovaramo, zna se kome. On mi je dao vreme i energiju. E sad, zašto ja koristim vreme i energiju i da li sam svestan vremena i energije? Ili sam svestan kad nemam više vremena i energije? Ja mislim da postanemo svesni onda kada vreme polako nam... Jeste. Da, e onda nastupa kriza. E, kriza nastupa i u još jednom, to je razvojna kriza kada nastupa kada dve uloge se menjaju. Pa ono, između jedna uloga nije nestala, druga uloga nije nastala i taj period se zove razvojna kriza. Ali piše i o tome. Potrudio sam se ja. Da. 3,5 godine je pisana ova knjiga. Peto poglavlje, nagoni. E, valja nekako razumeti šta su to nagoni, zato što to jeste deo ida, ali za mene je značajno zbog toga što nagonske reakcije su i svađe, i buke, i vike, i dreke, sve to su nagonske reakcije, ali nagonske reakcije valja nekako smirivati zbog toga što svest valja da se razvija da bi nagone mogla da odlaže. Onda problem ili prilika je peto poglavlje, ima šesto je u knjizi, ali peto ono koje se bavi temama, zato što tu valja malo čitati autoritete koji su Viktora Frankla, Irvina Jaloma i videti zapravo da taj egzistencijalizam, gde nijedan, to smo pričali u uvodu, gde nijedan problem za neke naše stare nije tretiran danas kao danas tako katastrofično, nego gde se sinusoida gledala, zbog toga je Njegoš rekao čašu meda, još niko ne popi da je čašom žuči ne zagrči. Čaša žuči ište, čašu meda smješane, najlakše se piju. Jer jedno ide sa drugim. Problem, u zavisnosti od opažanja, percepcije, će se pretvoriti u priliku. Ili ako se zakopam da vidim samo problem, ko malo pre ove što sam se dopisivao sa jednom osobom, dakle, samo problem se vidi. Ne vidi se u tome prilika, ne, samo problem se vidi. Ok, onda razvojni proces, tu se pozivam na Erika Eriksona i to ću zamoliti, identiteti i stadijumi razvoja, znači, to je sjajna literatura, nije obimna knjiga, a zapravo govorit će o stadijumima razvoja psihe, jer nama niko nije pričao da se u prva tri razvojna stadijuma koje se završava do kraja šeste godine sve formira. A šta sam ja mogao da uradim u svojoj primarnoj porodici do šeste godine da pomognem sebi? Pa nisam ništa. U mene su se utisnuli roditelji. Ali su zato roditelji tu, da. Jeste, roditelji su tu sa svim onim što roditelji nose u sebi. Ovo i tako dalje. Znači... Ali nisu se bavili time. Pa nisu oni bavili time, ali to ne znači da se neće utiskivati u mene. Da, ali je li to vreme zahtevalo da se time bave? Pa potpuno je svejedno, bavili se, ne bavili se. Gde god daje u sredine, mi se ne raspitavamo rečima, nego postupcima. To je tačno. I onda, znači, kakav je ambijent, psihičko polje unutar nekog prostora gde sam rastao, to će se utisnuti u moje neurone. I onda će odatle kasnije izvirati moje ponašanje. To su neke stvari koje valja upoznavati, međutim, mi to ne učimo. E, onda idu, dakle, stadijumi i onda ide kvalitet i zadovoljstvo života, gde ja posebno se bavim sve omiljenijom temom u mom životu, koja je anksioznost.
Zato što anksioznost će, ali ne anksioznost, ona je klinička. Ona je, tu se slažem sa autoritetima koji o tome pišu. Dobro, ja nisam autoritet po tom pitanju, ja sam praktičar. Ali kažu ljudi koji se bave naukom da se anksioznost, klinička ona anksioznost, nije procentualno nešto uvećala. Ali zato ova egzistencijalna anksioznost se i tekako uvećala jer nekad nije postojala na ovaj način. Tako da, eto, time se ja to bavim u ovoj knjizi. A kao primere, pa ima negde oko 70 različitih primera tokom knjige i na kraju mišljenje ljudi koji su bili kod mene na psihoterapiji. Tako da sve to provlačim psihoterapijskom metodologijom i gestalt i drugih psihoterapija. Tako da, eto, knjiga je... Pomenuli smo psihu i koliko je važno da se time bavimo, psihom ili dušom? Duša. Duša. Je li to srpska reč? Je. Da. Da, duševna bolnica, duševne bolesti. Zašto da. Duševne? U mojim emisijama, barem trudim se, jel tako, da jedan deo emisije bude posvećen ljudima koji će pričati o tome. Veruj mi da nekada sedem pa razmislim, mislim, toliko vremena u emisiji i prostora dajem upravo tome. Ali zato što sam svesna važnosti i čini mi se da neko ko je prošao, barem delimično, od nečega što ti pišeš ovde ili je bio u kontaktu s osobama koje su to prošle, je takođe svestan te važnosti. Moram da istaknem, a ti si to isticao nekoliko puta, da si prošao jedno teško razdoblje u svom životu i da kad pričaš o nekim stvarima, zapravo to budu stvari koje si lično doživeo. Da, da, jeste. To su neke stvari koje škole završiti, to je odlično. Jedno, da. Ali živeti život i u životu se upoznavati sa životom, šta život jeste. Ne, šta bi život trebao da bude? Ne, ne, život šta bi trebao da bude, to su naša sanjanja i šta znam. Ne, živeti život kakav jeste, osvestiti se. To je profesor dr. Petar Kostić. On je radio recenziju u mojoj prvoj knjizi, dao mišljenje i recenziju. On je to, čitajući je napisao, kaže, Petar je preživeo, parafraziraću, Petar je preživeo u Sarajevu to vreme zatvorenosti i rata i gladi i svega, a zaista sam bio gladan i zaista je bilo mnogo straha, zahvaljujući tri stvari, datost, delatnost, duhovnost. Datost u smislu sada i ovde, šta se sada i ovde dešava. Evo mi sad ulazimo u neki period koji je jasno da će biti težak, jer 200.000 ili 300.000 vojnika se ne skuplja zbog pokreta Gorana, da idu da pošumljavaju Sibir, nego će da rade nešto drugo. E sad, to će se odraziti na sve nas, na Evropu pre svega. E sad vidjet ćemo kako ćemo se mi snalaziti, jer nemojmo da fantaziramo kakvo nas vreme čeka. Sad će se pojavljivati neki novi proroci koji će odjednom znati sve, čuli su, pročitali su, videli su. Dobro, hvala puno ovim novim prorocima, baš su onako super. Što bi rekli, mladi in su, to ono, cool, jel? Ali mi se bavimo sobom. Dakle, kako ćemo u sada i ovde preživljavati? To je psihologija preživljavanja. Druga stvar je delatnost. Koja je to adekvatna delatnost u ovom trenutku? Ako ću rešiti svoje probleme tako što ću kupiti 2 tone brašna, da li ću to da rešim? I tako dalje. Ali koja jeste adekvatna aktivnost? To će svako od nas morati za sebe. Tu nemamo mi generalno neku agendu koju treba ispratiti pa smo mirni. I treća stvar, to je duhovnost. Znate kako, za mene pitanje duhovnosti nije samo religijsko pitanje. Jer duhovnost odgovara na pitanje smisla, smisla života. Znači, neko će videti tu duhovnost, pre svega, na primjer, u pesničkom duhu. Pesnički duh, pa sportski duh. Nekome je jako važno da održava kondiciju, u tome vidi smisao. Samo napred, dakle, sve ono što daje smisao je i tekako važno. Jer mi danas imamo problema s pitanjem smisla. Dobro. Posveta knjige za svaki dan, vaša, glasi ovako. Život nikad nije dovoljno dobar, da ne bi mogao biti bolji, pronađi kako. Jeste. Pa zato što, znate kako, svi mi živimo nekim životima i sad u našoj sredini se živi na ovaj način, onaj način i tako dalje. Imamo neke stereotipe. E sad, ako ja živim po tim stereotipima, meni će se podrazumevati život. A da li je to stvarno ono što ja želim i kako ja želim da živim u skladu sa mogućnostima. Govorimo o mogućnostima, ne sad o avionima, kamionima ili kako god već. Za te moje 54 godine sam se nagledao stvarno dosta stvari. Imao sam 3 života u jednom. Pre rata u Bosni, posle rata u Bosni sam otišao u Hrvatsku, bio na Kosovu i posle svih tih ratova mi je kao 3. život. I bili su intenzivni, nisu bili ono kao, prođeš kroz nešto.
Svaki od tih perioda, zapravo u svakom od tih perioda, imalo je različitog smisla. Svaka kriza koja nastaje, valja da se doživi, proživi i da se vidi kako i šta da radim sa time. E, zbog toga, život nikada nije dovoljno dobar da ne bi mogao biti bolji, što ne znači da sam nezahvalan. Ne u tom kontekstu, nego šta znači bolji život. Prvo moram prevesti sebi taj pojam, jer ja sa mojim klijentima, na primjer, kad kažem dobar sebi, šta to znači? Valja svako da prevede na svoj jezik šta znači biti dobar, dobra sebi. Ili dobra sebi. Jer ono što ja radim, možda se vam uopšte neće svidjeti, ili kako god već. Možda vi ne volite koncerte? Možda. Da. Znači, to istraživanje ne može bez svesti. A mi mislimo da smo svesna bića. Ajde da vidimo, znači, mi nismo svesni ni svog tela. Ja sad radim ovo, sad sam svesna zato što to sam pogledao. A inače, vrlo često nismo svesni onoga što činimo. Zato je Isusova bila, oprosti im Bože, ne znaju što čine. A oni ga zakivaju za krst. A on kaže, ne znaju što čine. Pa šta je to Isus rekao? Tako da ima tu jako puno što mi... Onako, deklarativno smo svesni, a zapravo posledice kažu da smo prošli kao u predsvesnom nekom stanju. E, otuda to život nije nikada dovoljno dobar da ne bi mogao biti bolji. Pronađi to na svesti kako. I onda adekvatna aktivnost. Dobro, da pronađemo kako. Jel to znači da pronađemo smisao? E, gledajte, sad ovi ljudi koji nas slušaju mogu da kažu ti što ovi filozofiraju. A zapravo to nije tako. A čekaj, jeste, tako je. Pa nije. Ma jeste, ne stani. Znači, zato što većina kaže ta filozofija života, to ti bez veze. Dobro. A manjina ljudi na planeti Zemlji se bavi životnim filozofijama. E sad, paradoks je da ta manjina vlada ovom većinom. E zato bih ja voleo, pošto kad već pričamo, da ljudi pogledaju malo šta stvarno znači životna filozofija. Ja gledam da čitam, da učim o egzistencijalizmu kao takvom. Zato što mi se mnogo svidjelo i šta je Kierkegaard pisao, ono što sam razumeo, nisam razumeo sve, ono što Viktor Frankl piše, od srca predlažem ljudima da pročitaju, pa tek onda daju svoje mišljenje. Onome, pa dobro, i Kafka i Sartre, dobro, oni jesu ateistički, ali govore o tom nekom potrebi da prvo se egzistira, pa tek onda da se bavimo tom esencijom, o situacijom u društvu, ovome, onome. Ali ja ne preživljavam samo telesno. Mi smo svedeni na telesno preživljavanje. Gde mi je psihološki život, socijalni život, duhovni život? Sva četiri su važni. Emotivni? Pa emotivni u okviru psihološkog. Emotivni i intelektualni su psihološki. Znači, kakvi su? Da li mogu biti bolji? Jer ako je kulminacija zadovoljstva popiti pivo ispred prodavnice, ne želim da vređam, super je to verovatno ljudima negde, ali okej, da li može malo bar bolje da bude? To je verovatno super doživlja, ja baš nešto i nisam fan toga, prvo što ne pijem, a drugo što nisam baš tako socijalno organizovan, ali ne zameram ljudima kojima to jeste. Ali da li postoji još nešto što mogu da uradim za sebe, za ovog života? Da kažem, kad dođem tamo negde 70 godina, pa bre, vredilo je živeti. E, o tome čitati kod Irvina Jaloma. Dobro, Petre, prošli ste jedan period depresije i anksioznosti. Jesam, od 2000. do 2005. Da li sada kada pogledate za sebe, znate šta su bili uzroci? Kako da ne znam, pa to je kad ti se sruši život. Prvo i osnovno, toliko straha koliko u Sarajevu, u Radićevoj 7, ja sam bio na šesti sprat gore u Radićevoj 7, ćelin štap preko puta, dva provaljivanja u stan. Znači, ovo što vi ja pričamo, gledat će mnogo ljudi. Da. Da li ovde kod nas, da li u svetu. Ja imam prijatelje koji su znali gde se ja nalazim, nije problem bili ljudi, problem su bile paravojske i sve to. Toliko sam se straha naguto da... Znate kako, moja osnovna emocija je tuga, ne strah. Jer mene udarilo na tugu. E, zbog tuge... Znači, to je neka unutrašnja tuga koju gledaš da ventiliraš nekako, koja ne može da nestane. To je osnovna emocija. Ali kada ta tuga poraste, onda pređe u onu emociju koja je patološka, u depresiju i tako dalje. E, ja to nisam baš najbolje kanalizao, jer ja sam u to vreme pio alkohol. I to je meni... Samo za sekundu jedno pitanje. Jeste li bili kao novinar tada? Da, kao novinar ste se zatekli tada na... Od 1992. do 1994. nisam bio ništa. Znači, to je bilo u Sarajevu zatvoreno. Ja sam u Sarajevu završio fakultet i upisao magistarski. I radio za Udružene radio stanice Srbije. Znači, to je tada bilo.
za Radio Kraljevo se javljao i postao za Udružene radio stanice Srbije, do 2. maja kad nije spaljena pošta u Sarajevo, glavna pošta. Ja sam živio u centru, mesto zadnji centar, opština centar. Zapravo imao sam 8 vojnih objekata oko zgrade. A zgrada iz ko zna koje godine nema ploču, nego ima ona šindra, ono, znači... Ako bi pala granata, od zgrade bi bila fiskulturna dvorana. Eto, otprilike tako. I onda 94. izlazim, a 1. oktobra 94. sam prošao kroz Minsko polje. Znači, i to su mi rekli vojnici sa druge strane Minskog polja, na Trebeviću. Jer ja sam odlučio da krenem ovako prečicom, i umalo da ta prečica me dođe lave, ali, hvala Bogu, nije. Tako da, ono što se sve dešavalo, taj strah i sve to, i glad, osjećaj gladi, to je, ja mislim, najbedniji osjećaj u životu koji sam imao. A bio sam premlaćivan, 2 puta sam bio premlaćivan. Posle 2 dana sam prohodao, posle jednog i posle drugog puta, jednom u Bosni, drugi put na Kosovu. Znači, doživio sam stvarno svašta. I onda 2000. godine počinje to stanje, koje možda se nazove anksioznom depresijom, i zapravo kad sam prestao da pijem, tad je počelo moje, onda su došla deca i onda je počelo to, onda sa mojom suprugom, kojoj sam zahvalan do neba za sve što je učinila za mene, a ona je rekla samo jednu rečenicu, kaže, aj nemoj više da piješ. Tako da, to su neki trenuci koji, znate, ostaju u večnosti. Ja sam zapravo psihologijom, otišao na psihologiju zbog sebe. I to je moj treći fakultet. Da, znam, to sam pročitala iz biografije. Da biste pomogli sebi pre svega, a kasnije da biste pomogli drugima. Kako izgleda depresija i anksioznost sada kada to posmatrate sa neke druge strane, kada vam se neko ko sedi tako u fotelji vam priča to? Vi to razumete, šta on prolazi? E sad, pazite, tu postoji bitna razlika. Ja i teorija pre i ja i teorija posle. Znate kako, ja imam 2 prijatelja, ali zaista, evo, kažem, odgovoran sam čovek, imam 3 dece i ovo što ću sada reći, molim gledaoce da me ne shvate krivo, da me saslušaju do kraja. Imam 2 prijatelja koji su mi nerazdvojni, prvog sam upoznao 13. februara 1987. godine kad mi se otvorio padobran na 250 metara. Posle toga sam ga bio svestan nekoliko puta i taj prijatelj se zove Smrt. Meni Smrt stalno priča, živi dok si živ. Šta radi, ne metiljavi, živi. To ne znači budi anarhičan, jer sloboda ide uz odgovornost. Bez odgovornosti sloboda ne valja. Dakle, Smrt će doći. Bežanje od smrti je potpuno glupava stvar. Ali zato daj da vidimo kakav je život pre smrti, a ne da se bavimo imali života posle smrti. Znači, Smrt je moj prijatelj. Znači, u smislu, razumete, ne ono bukvalno želim smrt, nego mi kaže živi. Svakako će doći. Drugi prijatelj, to je prijateljica, je depresija. Mene depresija nikad nije zaskakala iza ćoška iznenada, nego uvek postoji način kako se ulazi u depresiju. Ako ja reagujem, onda me pita, hoćeš ti ili ću ja, nema problema, ako ćeš ti da živiš, nije sve u redu. Tako da, ovo je sad kad sam preživeo, a time se bavim. Ljudima koji su u depresiji, ja ne mogu ovako nastupiti. Ovo je drsko, bezobrazno, možda i bahato, ako bih ovako rekao. Ali doći će i oni, neki od njih, na ovu poziciju. Zato što depresija traži da se bavimo sobom. Jer ako se ne bavimo sobom, ona sama otići neće. Znate, pitanje stida, krivice je univerzalno pitanje ljudske vrste. Naročito osobe koje se nalaze u depresiji, jer trebaš biti jaka ličnost da bi pobedio sebe. I sad, poenta čitave priče je sa depresijom nema maženja. Jer ako se mazite sa depresijom, veliko pitanje je šta će se roditi. Tako da... Zašto smo skloni tome da smatramo da smo slabi, ako priznamo sebi da smo anksiozni, da smo depresivni? Mi zapravo negde to povezujemo sa nekom slabošću. Pa zato što mi smo vaspitani tako da moraš biti jak. Da. Pa sasvim je okej biti slab. Sad se vraćamo na to vaspitanje. Sasvim je okej biti slab, nekada biti slab, pa znate šta? Razumemo razloge, sami ste sad naveli, šta su sve otprilike prethodili, koji su to događaji bili, koji su negde doprineli da se nađete u toj fazi anksiozne depresije, jel? Za nekog ko nije prošao tako neke velike katastrofalne stvari, neko čiji je život bio miran, znalo se, išao u školu, roditelji živi, zdravi, znači na taj neki prvi pogled je nešto što je sasvim sve išlo svojim tokom. U jednom datom momentu se javljaju napadi panike, anksioznosti i kasnije depresija. E, zašto?
Znači, kada ne postoje konkretni jaki razlozi. Pa dobro, dobro. Šta je sa to? Gledajte, gledajte, samo malo. Svakom je svoja muka najveća. Dobro. I osim toga, pravo da vam kažem, ja sam pričao o ratovima, ali nisu to najstrašnije stvari koje su me snašle u životu. Mm-hmm. Znači, navikne se čovjek na svašta. Znači, dobro. Čovjek je čudan, ljudska psiha je zaista čudna. Tako da, ako ja nisam dobar prema sebi, pa ja mogu da živim posle fakulteta kod roditelja i da imam 35 godina i da idem preko dana na posao, uveče da izlazim sa društvom i da me strefi, da me strefe panični napadi, generalizovani anksiozni poremećaj i agorafobija i svašta. Znači, ima u našim genima što je sve upisano. I to smo pričali kad smo pričali o depresiji. Jeste. Ali ono što je pitanje onoga svega, da li svest radi ono što je posao? Jer meni jeste lakše da ja sa 35 godina živim kod roditelja, pa gde ću sad, gde da nađem stan, viš poskupili bre stanovi čoveče, gde ću ja sada? I onda taj egzistencijalni, nametnuti egzistencijalni razlog dovodi me u neku situaciju koja nije postojala kao takva, nije bila takva ovoliko zastupljena, to je da ja sa 35, na primjer, godina, ja se zakačio za 35, ne, ali dobro, sam bilo bitno, koliko, živim kod svojih roditelja. Zapravo, dublji delovi psihe mogu to pročitati kao, aha, ja sam sad srednjoškolac u godinama u kojima ne bi trebao da budem srednjoškolac. I onda dolazi do unutrašnje napetosti, ne bi li se ja pokrenuo, ali svest ne radi. Ili svest radi da bih ja opravdao svoju situaciju, sada, trenutno. Jedan od dobrih primjera je jedan klijent, i jako sam mu zahvalan na tom iskustvu, tada je imao 36 godina, dolazio je na psihoterapiju zbog toga što je trebao da postane šef u firmi u kojoj je radio i onako veoma povučen, reći o veoma povučenom čoveku. Živeo je kod roditelja i nikada nije imao devojku, imao je neka seksualna iskustva, nekoliko, ali nikada nije imao devojku, neku stalnu vezu i povlačio se iz svega. Potpuno nepoznato kako je završio fakultet i njemu je to bilo čudno. Naprimjer, trebao je da se izloži nekoj komisiji, on je odbio da ode da to polaže zbog toga da se ne izloži. Prva stvar koju je uradio, našao je stan. Čast mi je da kažem da taj čovjek danas, dve godine i par meseci, posle prvog našeg susreta, živi sa verenicom u stanu koji je kupio i čekaju bebu. Tako da, desilo su se neka čuda za koje nije sanjao u životu da mogu da se dese, ali je uradio ono što je izašao iz komforne zone koja to nije bila komforna. Nama se činilo da jeste, dobro. Njemu se činilo da jeste, znači, ali steže, ne da ti. I kad hoćeš da izađeš, kao da probijaš zid. Tačno. E sad, uslov toga da se uključi u ono što je za njegove godine prikladno, a to je da se bavi i ličnim identitetom, ne samo profesionalnim, se ostvarilo izlaskom u stan, pa onda nekim dešavanjima koja su sledila jedno drugo. Na kraju, eto, čekaju bebu. Usamljenost. Usamljenost kao odbrmeni mehanizam. Neka naša lična zaštita od povređivanja. Jeste. Ili usamljenost kao izbor da tako živimo, da bi opet se zaštitili od nekih eventualnih ličnih povređivanja. Ili kao prosto nametnuto da tako treba da bude? Pa dobro, ima svega. Sad, ako pričamo kao mehanizam psihičke odbrane, za dosta stvari koje su, na primjer, emotivno ugrožavanje, moj omiljeni mehanizam psihičke odbrane i dalje izolacije. Ja se uvučem u sebe i onda tu čučim. Dok mi ne bude bezbedno da izađem. To ne radim svesno. To radim, dakle, onako, to mi je mehanizam. Tamo uđem u nešto svoje. Znate kako, nekada to nije adekvatan mehanizam psihičke odbrane. I onda moram da uključim svest, da ne dopustim sebi, da kažem za sve, ma. I kao, ne zanima me ništa, zapravo ja sam u svojoj izolaciji. Ako je pitanje dece, ja mogu da imam izolaciju kogod hoćeš, moja svest mora da radi, da izađem i da vidim šta se dešava sa decom. Tačno. Ili već neke stvari koje su, a za sve drugo, izolacija kao mehanizam psihičke odbrane. Dok to ne prođe, onda se opet otvorim i tako to ide. A što se usamljenosti tiče, to je sad možda malo i posljedica neoliberalnog kapitalizma koji zapravo sve će učiniti da ti i ne budeš drugačije nego sa sobom negde. Vi ćete videti stadion, masu ljudi, ali oni su jedni s drugima samo kad je gol i kad se grle. Svi ostali su samo posvećeni onome što gledaju, tako da
Oni su jedno pored drugoga, zapravo su sami. Mi kad idemo u pozorište, mi ja smo, došli smo možda s nekim, ali gledamo sami. Znate, to je okej, ali kad dođeš u kuću gde on je na svom telefonu, ona je na svom telefonu, deca su na laptopu ili kompjuteru, onda ti vidiš da ta usamljenost je obrazac ponašanja, da to više nije ono nešto što samo gledaš kao fenomen socijalni u tehnološkoj eri napretka, nego nešto što je neshvatljivo. Sad kad bi naše babe i dede ustale, ne znam da bi se snašle uopšte da razumeju šta se to dešava. Mm-hmm. Šta je ovo? Znači, sad, pa pravo da vam kažem za neke stvari, i ja sam 68. godište, nisam baš mnogo star, ali za neke stvari i doživeo sam i video sam da mogu da funkcionišu, nisam imao pojma da je to moguće. Kao što si pisao knjigu za svaki dan, da bude obilje nekih praktičnih saveta, tako želim i da ovaj razgovor da bude. Dakle, želim da čujem neke praktične savete koji su bazirani što na ličnom svom, a što na tuđem iskustvu, da jednostavno možemo neke stvari da pobedimo i da nađemo neki smisao, da trajemo, da volimo pre svega sebe, a onda druge. Odakle počinjemo? Počinjemo od pet osobina koje ima svaka osoba, samo svaki na svoj način. Lenjost, površnost, neodgovornost, nedisciplina, neorganizovanost za sebe. Ne za druge, ne za posao, za sebe. Pet osobina. Lenjost, lenj za sebe, površan prema sebi, neodgovoran, nedisciplinan, neorganizovan prema sebi. Dakle, ako hoću da pobedim svojih pet osobina, moram da počnem da polako pratim sebe. Papir i olovka. Šta radim sa klijentima? Sa leve strane papira, sveščica ili notes, pa onda sa leve strane upisujem čime sam ja zadovoljan kod sebe danas. Jer mi živimo od tačke A do tačke B, pojma, nemamo šta smo prošli. Znamo da prepričamo, ali suštinu, substancu... Kod sebe ili svog života? Danas kod sebe. Danas šta sam uradio ili uradila za sebe, kod sebe. Čime sam zadovoljan ili zadovoljan? Danas. A sa desne strane papira, čime danas nisam zadovoljna ili zadovoljan? Dobro. Ne zbog toga što se grdimo. Molim vas, nemojte više nikada da se grdimo, nego gledajmo šta iz toga da naučimo. Nije poenta grdnje. Em nešto loše uradim, em se grdim. Pa koja je poenta? Koji je smisao? Nešto se loše desilo. U redu. Šta sam naučio iz toga? Da ne grdimo sebe. Ne grdim sebe, nego vidite šta sam naučio. Jer šta imamo od grdnje sebe? Pokajanje služi ispravljanju, ali ajde da se ispravljamo. Nema bez ispravljanja. Razumete? Jasno. I onda, na primjer, bio sam impulsivan. Onda stavljam dve tačke pa da vidim šta ja to da uradim pa da smanjim impulsivno sutra. Sutra mi to postaje cilj. Jer ja ako ne pazim na ono čime ja nisam kod sebe zadovoljan, pa kako ću ja to da popravim? Ovo ću moći da uradim ako nisam lenj, površan, neodgovoran, disciplinovan i neorganizovan. Dobro, znači svakog dana... Piskaramo sebi, jer sam zadovoljan i čime nisam. I onda to čime nisam ispravljam. Dobro, i još jedno pitanje. Da li bi, recimo, bilo pametno i konstruktivno da za sutra napravimo neki plan? I da napišemo, sutra, na primjer, želim da to probam ili da to uradim. Pa super, Sanja, gledajte samo kako. Znači, sve super što stavite što planirate. Dobro. Jer mi učimo i da planiramo svoje vreme. Nismo stigli pričamo o resursima, to piše ovdje, nema veze. Dobro. Znači, planiram, učim i da planiram svoje vreme. Jer ko je nas učio da mi planiramo svoje vreme? Mi smo super, dođemo na posao. Tu nas posao organizuje. Ali dođem kući, ko je mene učio da ja isplaniram svoje vreme? I onda ja idem linijom manjeg otpora. Većinom ljudi, ne svi naravno, nikad nije ništa, svi. Prema tome, ako hoću da upravljam svojim vremenom, t.j. svojim životom, onda moram prvo da pratim sadržaj, šta se dešava u njemu i šta bih ja da korigujem. Jer ako ne znam šta da korigujem, šta ću da menjam? Razumete, vrlo jednostavno, nema filozofiranja nikakvog. Sad, ajde, da pišem tamo, pusti. Ne, mislim da je to jako važno. Petre, hvala najlepše na gostovanju u Nedeljnom magazinu. Poštovani gledalci, knjiga za svaki dan. Molim vas da ovo pročitate, a ja ću vrlo rado. Čak sam želela, samo sam bila sprečena, dođu mi na promociju, ali ona je bila u Kruševcu, ali bit će u Kraljevu. Ako Bog da život izrade. Napravit ćemo je, sigurno. Ono što je važno, i evo za kraj, važno je nečim da se bavimo. Važno je da imamo hobi, važno je da imamo interesovanja, šta god da je to. Nek je to rock muzika i nek je to moda. Može. Može. Ajmo ovako.